ljudi, ja sam Miksa Gamer i danas smo tu sami, bić, napokon smo sami i danas imamo Clash Royale i ja sam htjela da snimimo otvaranje chestova, ali sam slučajno otvorio Giant Chest, pa hajde da otvorimo Giant Chest i ostala 3 chesta, pa da odigramo jednu rundu. I da, Crown Chest, isto otvorimo. 52 ovih, 157 barbarijana i 23 mega miniona. Vidite sad, to sam da stavim silver chest, taj da se otvara, ali nisam uspio, tako da. Idemo na silver chest, također ništa, tu nisam trebao nikako da otvaram. Jedan Hog Rider, to mi onako treba, to mi je potrebno. Bogema može, to može, ne može, mislim, i tornado, pjum! Evo vidite ljudi, dobili smo jedan tornado iz free chesta, tako da to je super. Znači ja sam slučajno pritisnuo da otvaram Giant Chest i mnogo mi je onako. Hajde ipak će da igramo jedan draft challenge. Ko je ovdje? Ko je tu? Ovaj niko neće. Hajde da pitamo ove da igraju jednu sa nama. Kao što vidite, ja sam tu igrao sa ovim Mad Wizarda. Veliki pozdrav za Mad Wizarda zato što je kralj uvek kada stavim friendly battle i kad nikad neće on to primeti i on uđe u moj friendly battle. A hajde ipak pravi battle odigrati. A iz free chesta mi je bolje bilo došla skeleton armor umjesto tornada, ali sve je dobro došlo. Čak i neka nova karta možda je bila dobra, ali nismo uspjeli da je dobijemo. Tako da to je onako shit na neki način. I ovaj lik je, ima manje trofeja od mene, tako da ako izgubim, ja gubim malo više trofeja kako ja znam i kako ja to umem. Tako da ne znam zašto ovako pričam glupo, ali eto, nećemo baciti mini horde, bacit ćemo zep. Bum. Ovo je bio dobar potez i da, stavit ću tu fasu i Valkyriju i skeleton armiju i ne znam, nešto sam smoren ovog dana, ne znam zašto. Nešto me mrzi sve da radim. Bio sam u školu. To je zato što bukvalno od 3 sata smo imali likovno. Imali smo utorak likovno, u četvrtak likovno i danas smo imali likovno. I to me je mnogo smorilo. I ja sam čekao da dođem kući i da skupim što više chestova za otvaranje ovo. Mada vidite šta se desilo. Slučajno ja otvorim sada Giant Chest i kažem ko je bio sa mnom sobom, marš napolje. Dobro, nisam tako lako sam lepo. Pa moram nešto da uradim sa druga, mora da izađeš napolje. Tako sam rekao i ona je izašla napolje sada. Mislim, to je onako super duper. Dobro, ajde pucaj minion horde, brata. Sad će mi pasti kula ako nešto pošalje baš jako. Zep, baci fireball. Ali ipak će i njemu da se skine kulica. Ne, dobro, neće. Dobro, mislim da ću ovu da pobedim. Ne. Otvorili smo i Crown Chest i nismo toliko dobro dobili. Ne znam da li da odigramo 2 gejma ili 1 game. Mislim da je bolje 1. Zato što tu mi je baba koja može da stoji uz mene da me malo čuva. Zato što mislim da sam malo štene. Ja nemam štene. Da, on mi ovu kulicu nije dotako što mi je od velike koristi. Što mi je nije dotako jer mogu da pobedim za 26 sekunde. Da. Gledaj što je glup, bukvalno se zaletilo na skeleton armu i mogu je umreti umjesto da mi dobro skine onako tower. Da može samo da je baci na primjer zep ili fireball, ali on nažalost fireball nema što je, mislim nažalost je za njega, a za mene to super duper dup. I tako, good game, braćela. A ne!
Htio sam da ga 3 crownujem, ali nisam uspio. Da, jedva čekam da dobijem Graveyard, odmah ću ga ubaciti u ovaj deck. Zato što sam isprobavala neke dekove u Draft Challenge-u i kad sam uzeo Graveyard i Hog Ridera, tad sam bukvalno bio iznenađen koliko oni mogu da skinu. Može da skinu ceo ovaj ovdje tower mali kao što nije glavni i može da skinu malo skeletončići ovom velikom tower, pa tako. Ajde da odgledamo neki battle moj koji nije u Draft Challenge. Sa mojim dekom, da ima sa mojim dekom. Neki što sam ja pobedio, nešto sam gubio. Ovo je Draft Challenge, ta taska. Također Draft Challenge. Ovo je isto Draft Challenge. Ovo se ne može gledati, mora marš. Pa idemo ovo što smo izgubili. Malo prije sam pobedio Spawner, eto to ću vam pokazati. Dobro, nije baš bio Spawner, ali je bio neki lik Spawnera. Čekaj samo da ga nađem, ljudi, samo da ga nađemo, ljudi. Nema ga. Ovo je sve Draft Challenge. Sad sam igrao protiv ovog lika. Evo ga, Majem, bukvalno nema nijednog tanka. Ubrzo ćemo tu na 4. Ovo sad je Tapstone. Onako Valkyrie. Ja sam tu onako... Dobro, dosta sam dobro odigrao protiv ovog Spawnera. Pobedio sam ga 2-1. Da, bilo na napadu, čak smo išli u overtime i mislio sam da sam gotov ovdje, ali nisam bio gotov. Nisam se predavao do samog kraja, kako bi se reklo. Zato što sam znao da imam nade da pobedim. Ako mi ono uništi obe kule. I ovdje sam Fireball bacio onako bezvezno, nisam trebao da ga bacam. Mislio sam samo zbog Archeri da bi ubili Archeri, ali mislio sam da neću uništiti kulicu i to je bilo to. Ja sam tu bacio Hog Ridera na kraj. I Zep koji je to sve završio, ako se može tako reći. I da pišite dole u komentare da li vi imate neke čestove za otvaranje ili na primjer pišite da li imate neku legendary kartu. Da, to mi pišite dole u komentare, please. Znači ono, i da, to bi bilo to od ove epizode, od ovog videa, od ove epizode, bilo šta. Vidimo se mi u sljedećem, carevi moji.